Vlado, kako izgleda u pravnom smislu ta procedura i šta se dobije u njoj? Ko u toj proceduri provere tih privatizacija može da profitira, a ko može da gubi u stvari? Pa, ja pretpostavljam da mislite na kontrolu porekla novca. Znači, koji kapital se koristio u tokom privatizacije. Sada, po raznim osnovama u Srbiji od 2000-te, odnosno od početka privatizacije, ušlo preko 100 miliona evra. Znači, nije sve... Privatizacija je počela od pre 2000-te, da. Se setimo, malo bilo je i pre 2000-te. U svakom slučaju jedna ogromna suma. Nije sve u privatizaciji, ali najveći deo je kroz privatizaciju došlo. Privatizacija... Milijardi, izvinjavam se. I ako pogledate, privatizacija je bila najviše zaslužena što smo imali taj nekakav balon rasta ekonomije, nekakav lažni privid rasta prema koga su dolazila sredstva u zemlju, još su tu bili bankarski krediti, a da za to vreme industrija je skoro potpuno nestajala. I eto, sada tek pričamo o reindustrializaciji i verovatno tek sada je došlo na red. Možda smo imali smo zaista ogromne političke probleme i državnu zajednicu i sve što je prethodilo i posle toga. Ali ono što je najnelogičnije u celom procesu privatizacije je to da, na primjer, vi ako hoćete, neko koji hoće da uplati 10.000 evra samo u odnosu na ove sume koje sam sad pomenuo, on mora da to prijavi upravi za borbu protiv pranja novca. Znači, mora da objasni poreklo tog novca. Znači, govorimo o 10.000 evra. A sada kada koristite sistem privatizacije da možete da kupujete nešto 10, 20, 30 miliona evra, vi ne morate da uopšte da idete kroz tu proceduru. To su takve nelogičnosti koje su sve vreme ovoga procesa postojala i sada na kraju balade, kada je skoro gotova privatizacija ili je barem ono najznačajnije prodato, mi možemo samo post factum da razgovaramo o ovom problemu. Meni je malo čudno tajming ovoga što sada stiže iz Brisela. Ne kažem da ne treba sada, znači bolje ikada neko nikada. I često se pokazuje da taj nekakav odnos u vladajućim koalicijama je takav, odnos u vladajućim koalicijama je takav da jedan činilac ne može da poremeti to. Vama je dovoljno da dođe jedna najmanja moguća stranka da kaže 40% budžeta ide na penzije, inače pada vlada i vi ne možete ništa dalje. A kamoli nešto značajnije poput kontrole privatizacije. Onda je neophodan pritisak spolja, kao što je bio zakon o izboru narodnih poslanika, kao što je bilo za reformu pravosuđa, za neka druga pitanja, da bi se ti odnosi u vladajućoj koaliciji promenili. Inače, tema revizije privatizacije je stara tema. Ja, mislim, ona je sad opet revitalizowana. Sjetite se, još u izborima na kraju 2003. to je bila glavna tema predsjednika kandidata Dragana Maršićanina, koji je pričao da će se... Pa kad je on došao, bio je ministar privatizacije i doveo, ja mislim, je Branka Pavlovića, koji je pokušao čovek da izvršiti reviziju, pa je brže bolje... Posle dva meseca. Znači, to je skoro... Ali, da ne bude dileme, ko je to uradio? Ko je najurio gospodina Pavlovića? A vlada ga je na inicijativu Predraga Popola konkretno. Znači, ima ime i prezime sve. To je bila vlada, evo, ko je bio gospodin Koštunica, bio je gospodin Dinkić. G17 vodio... Vlado, šta je tvoja procena? Šta je? Pa ja se ne bavim istraživanjima javnog mnjenja, ali... I, mislim... Tema je vrlo nezahvalna, jer imate 3 ili 4 učesnika koji su na ivici cenzusa i dovoljno je da jedan prođe ili ne prođe, pa da poremeti jednačine koje možda neko sad već ima. Mislim, upravo zbog toga što mislim da znam kolika je kompleksnost u pitanju na ovim izborima, ja se ne bih usudio da bilo što analiziram, ali mislim da neće biti vlada između 6. i 20. maja, da je to skoro nemoguće. Biće verovatno pritisaka, ako hoćeš moju podršku, onda ovo moraš da prihvatiš ili tako nešto. I onda ćemo razgovarati o vladi i tako dalje. Mislim, biće veoma... Nisam rekao vlade, nego dogovor.